Lijepo se kada smo... da li ste čula Maja Nikolić da ide ne, s nekim pričao sam ja najgora, da sam, ne znam što, u negativnom kontekstu pričao meni? Ne mogu da ti kažem to što je govorila, ali mogu da ti kažem da jutro vidim da ti se uvlači u to i to sve, to lutko samo nastavi to da radiš, a dok si igrala, mislim da je kamera snimila facu. A jer znaš šta je govorila možda? Ne. Ne znaš? Ne. Ali mislim da je kamera, vidjela sam svojim očima, znači to je ono bilo i okretanje očima i sve. Prvo je bilo za balerinu, mada su ne skočili kad ja... Ti kad si ustala gore na sto, to je bilo zgražavanje sa ovim grimasama. Nije na samo to. Maj, bila mi ovako naspram mene. Da, vidjela sam to. Da, a jutro svi vidim da se to podržava. To je jedino mogu da... Zato što mi je informacija da je govorila, ne znam mene. Okej, ne, nego samo čekam samo situaciju da... Ti si sinoć napravila šov, ali si na kraju stvarno preterala. Dobro, to znam. Ali ne znam, ne mogu da setim redosled događaja, ništa ne mogu se. Sećam se sa popela. To što si igrala i sve, to sve super. Dobro. I sa Kristijanom onaj šov, i to je sve super. Posle si flipnula. Kad, šta? Kad? Kad si počela da ga grizeš, kad si mu govorila cavuljo. Da. Dobro, to ćemo gledati. I onda si nestao. I onda te više nigde nije bilo. Ne znamo gde si nestao. Zato što je on bio skočio na zoricu. Da, onda si se taj deo spesio. I onda se Erik rekao skozu da smo sklonili zbog njega. Ali ne znam, nego kao već on počeo da... Zato što smo dobili rake. Da. Pio je. Da. A znači, videla se tu facu kada sam njega dobro. To da. I onda vidim kako se... Vidim, ja to sve da, ali... Videla sam da. Ali to mogu da. To vi najbolje znate, zato što ja vidim da si ti dobra i sa Majom. No nisam ja dobra, nego sam, brate, ja nemam razloga da budem da sad ja se nju ne pušam. I ti mnogo dvoličnosti. Ja sam ti neko ko je realan, ja ti kažem, to je tvoj stil igranja kao balerini, ni treba da pravite sve to, spektakl, sve, samo si na kraju. O, dobro, kako od... Ali gde je to bilo? Ne znam gde si ga ugrizila i to gde je to nastalo između vas, pošto je on posle to pokazivao, nego si flipnula i bukala mu cavuljo. Flipnula si to, bila totalno. I samo nestala. Jo... Ali to bilo posle pada, jeste? Znaš što mi pali? Da su oni skočio na Zoku. Gde si ti bila kad su oni padali? Ja bih bila sa Zoku blajala dole na podu. Ono je bilo posle. Jer si posle toga nestala. A što sam ja to njemu pričala? Flipnula si bila na Kikija. Na kraju. Samo ne znamo šta je razlog. Ugrizla si ga ovde. Da, što je skočio. I vikala si mu sve to. I onda su, ono, kao, ajde, idi, ti si otišla negdje i nije te više. Ne, zvali smo. Ovo je strašno. Da, Maja se zgražava, tako to, ali i tebe i Tamara uvek i tako drži, zato što mislim da ne bi vas nikad gazila kao mene, jer mislim da se mnogo plaši. Ne smo. Ili hoće da vas još upregne na mene. To sam 100% ubeđena. Ne, to da. Ali... To da, to ima i to je, da. Sve će da se odmah to. Da, dobro to. Dobro, znači nisi čula, ne? Ne. Priča. A ti se ovom nastavi da igraš i to, ali... Da, ne, neću više da pijem. Granica. Neću više da pijem, nema šansa. Ajmo. Ajde, hvala ti. Ništa.